Gluma je... Način života. Najsrećniji sam kada? Najsrećniji sam kada budem sa svojom porodicom i svojim voljenim. Biti ljut na nekoga znači šta? Znači da bi ga trebalo uskoro otkačiti. A kada otkačite, se vratite posle nazad nekad ili ne? Ako zasluži taj da više ljutnje ne bude, onda ne valja živeti sa ljutnjom, sa nekim. Moja narav je kakva? Blaga. Kada mi je teško, učinim šta? Da ne kažem kao Zorba. Da igram. Povučem se u sebe. Povučem se u sebe, rešim to što mi je teško i onda verovatno nekom duhovitošću, nekom umetnošću to prevaziđem. Ili pevanjem, ili plesom, ili glumom. Danas sanjam o čemu? Moji snovi su uvek za neke nove projekte. Ja sanjam da ću uskoro napraviti još jedan veliki projekat na koga ću biti ponosan i dičit ću se njim. Ljubav prema unucima je kakva ljubav? Različita od ljubavi prema deci. Kažu još nekako i veća možda. Možda veća, ali zato što je komfornija. Uživanje sa njima je veće zato što je samo nama došlo do igre, a nemamo problem ni preslačenja, ni oblačenja, ni hranjenja, niti bilo čega, nego nama su samo za igru i zato ih sve više volimo. Ja ih imam četvoro i volio bih da ih imam još, ali tako je situacija.